Odavde ćemo, dakle, nakon što ostavimo stvari, krenuti na uspon na Povlen. Iz kasne jeseni u zimu, pravo. Krećemo se grebenom velikog Povlena. Evo naš Kusturica, vredan kao i uvek. Poslednji, ali ne i najmanje važni u ovoj turi. Naprotiv. Ponovo kiks. Kao i na Beljanici, evo nas nakon tačno 3 sata na najvišem vrhu planine Povlen. Pozdrav narode, šaljem vam veliki pozdrav ovoga puta iz Valjevskog kraja. Hale i Panonci vode vas danas u novu avanturu. 29. novembar je oko 15 do 10 ujutru. Idemo na planinu Povlen. Srećan dan Republike svim jugonostalgičarima, a mi smo danas ovde nekih 30 kilometara jugozapadno od Valjeva. Ostavili smo kombi i auto sa kojim smo došli ovde pored magistralnog puta Valjevo-Bajina Bašta i sa ovog mesta moramo da otpešačimo, pošto ipak nije očišćen ovaj makadamski put, do planinarske kuće Povlenski kućerak. Tamo ćemo biti smešteni. Imamo nekih 2 km do tamo. Idemo da ostavimo višak stvari, da se smestimo. Tu ćemo večeras i prenoćiti. I potom se penjemo na Povlen. Ići ćemo, ako dobro znam, do sva 3 vrha važnija Povlena, do velikog, do srednjeg i do najvišeg vrha, što je naopako u odnosu na naziv, do malog Povlena. Prvi put idemo u zimsku, pravu zimsku avanturu. Jeste da sam bio prošle godine, to jest ove godine u februaru, na Borskom stolu i Velikom kršu u februaru, ali tada nije bilo snega, jeste bilo hladno na usponu i na Borski stol i na Veliki krš, ali kao što rekoh, nije bilo snega, duvala je jaka košava i bilo je vrlo hladno, ali nismo imali onaj pravi zimski ugođaj. Sada ga imamo. Jutros, kada smo pošli iz Subotice, nešto malo posle 5 časova, i celim putem, sve negde do naplatne rampe Stara Pazova, pratila nas je dosadna, hladna, ona prava jesenja kiša. Od naplatne rampe Stara Pazova uglavnom je i padao sneg, prvo nešto jačeg intenziteta, potom nešto slabijeg. Trenutno ne pada sneg, ali ima ga dovoljno. Padao je noćas, juče i prekjuče. Tako da ima ga nekih 10 centimetara i imat ćemo prave zimske uslove na ovom usponu.
putokaz. Tabla, ajde da vidimo. Idemo dakle do planinarskog doma Povlen. Nekih 35 minuta još imamo peške, a on se nalazi na 1145 metara nadmorske visine. Evo svuda imamo markacije, table, evo vidite, očigledno je da su ovde planinarske staze na Povlenu odlično markirane, obeležene i za to treba sigurno zahvaliti lokalnom planinarskom društvu. Ponovo počinje da pada sneg, smračilo se, spuštaju se oblaci i izgleda da ćemo imati u nastavku dana pravu snežnu avanturu. Zaista bi bilo lepo da pada onaj krupan sneg kakav nas je pratio na jednom delu uz put. A kako stvari za sada stoje, izgleda da će tako i biti. Evo narode, nakon nepunih pola sata od mesta gde smo ostavili naše vozilo pored magistralnog puta, dakle Valjevo-Bajina Bašta, stižemo do našeg baznog kampa za uspon na planinu Povlen. Stižemo do planinarske kuće, Povlenski kućerak. Odavde ćemo, dakle, nakon što ostavimo stvari, krenuti na uspon na Povlen. Idemo na brzinu da ostavimo višak stvari u domu i da ne gubimo vreme, pošto je kratak dan, a sada je već prošlo 10 sati ujutru. Po nekoj procjeni na stazi ćemo se zadržati negde oko 6 sati, tako da žurimo da se vratimo pre mraka. Dakle, kuća planinarskog kluba Povlen iz Valjeva. A nema osobe, do sada nisam sreo još osobu koja toliko voli sneg kao naša Gaga. Ali dobro, to verovatno vuče i korene. Opito s godinama. Tako je, i koreni naravno. Pošto je tvoja mama iz ovih krajeva. Jeste. Možda se ja vraćam u ove krajeve, nikad se ne zna. Lepo je naravno uvek se vratiti na dedovinu. Tudi su putevi sudbine. Tako. Istovarili smo višak stvari, ostavili u spavaoni. Malo se osvežili, popili kaficu, neko je po nešto prezalogajio. I krećemo prvo, odmah stazom strmo gore iznad planinarskog doma na Veliki Povlen. Na 1271 metar nadmorske visine. Evo vidimo, dakle, snežni uslovi u potpunosti. Sneg na stazi, malo je klizavo i morat ću zaista da pazim. Malo manje da snimam, a više da obratim pažnju na to kako stajem i da koristim štapove. Jer nezgodno je, klizavo je i da ne bi bilo klizanja i neke povrede, nekog pada. Napredujemo lagano. Sad malo je nezgodno na ovoj stazi. Ovako u zimskim uslovima kada je sneg, pošto su zaista grane pune snega iznad nas. I naravno ima ih dosta nižih, tako da ih kačimo u prolasku. I što kaže, pada nam sve po leđima
i po torbi. Kako sad ovo mi smo iz Subotice došli? Ti Panonske nizije, a? Da, Kod nas, ja išao telačke. kod nas lepo jesenje vreme, pljušti kiša, a ovamo vidi snega, a? Iz kasne jeseni u zimu, pravo. Nakon nekih 20 minuta i možda nekih 400 metara kroz šumu, izašli smo iz šume na ovu čestinu i imamo ovdje prvu tablu koja kaže da se desno ide za veliki i srednji Povlen. Ovdje ćemo se kratko slikati na ovom vidikovcu, neće se sada vidjeti ništa gotovo u daljinu, pošto je niska oblačnost, sivilo, ali nema veze, sigurno da je lepo. Ajmo, ovdje slikamo se do pola goliševi. Skidajte majice. Čekaj, ovo je veliki Povlen, a? Pa kažu da nije, ja mislim sam da ovo je. Pa ja ti kažem da je ovo veliki, vjeruj me, tu zajebava. Veliki Povlen koji je u stvari niži od malog Povlena. Jeste, ali je veći, gromadnije. Zato se zove veliki. Zato se i zove veliki, da. Ima grebe, ima veći, mali onako. Ja, nema zbolje. Krle, samo ajde nam ukratko reci dužinu staze, koliko će trajati. Pa vidi, Idemo kružnom stazom, ali tako? vidi, tako je, idemo u kružnu stazu, 3 vrha Povlena. Pa sad ima tu varijacija raznih, međutim, pošto ide nam dobro, iako je tu sneg, ja bih onda da odradim ovu veliki Povlen, pa ćemo otići na srednji Povlen, pa onda na mali Povlen. Imamo i ovo pješačenje, 2 km do doma, kroz do Povlenskog kućerka, tako da bit će neki, možda ukupno sa onim delom, jedno 16 km. Ali svakako možemo je kratiti, možemo što hoćemo. U principu trebalo bi, koliko si napisao i rekao, jedno 6 sati da budemo na stazi. Da bude 5. Da stignemo do mraka, pošto rano pada mrak. Pa dobro, i ako nas uhvati, ravno je u povrat. Nastavljamo dalje. Dakle, ka vrhu srednji Povlen. Pa, klizanje ponovo. Već preko Koji je 1301 metar nadmorske visine. Pazi grana. Pazim grana, ajde, prođi. Dora nas snima. Dok se ne strmo Uživo prema. uživo. Da, Smemo li mi da pričam? naravno. Što gluplje i blesavije pričate, bit će zanimljivije. Gdje stavlješ? Gdje prodaješ to? Možete nešto ako imate na prodaju da oglasite i da ljudi kupe. Da. Imate nešto na prodaju? Imamo, tako da ne uvijek. Kaže, prodajem golfa 400.000 km za crni petak, kaže 170. Da. Lepa priroda. A, sam se ništa ne vidi. Kako se ništa ne vidi, jebote? Pa da vidiš drvo ispred sebe? A? Pa da vidiš drvo ispred sebe? Vidim ja drvo ispred Pa onda, Vidim ja i tebe ispred sebe. pa to je bitno, jebote. Šta, ti šetaš i gledaš u daljinu? Pa hvala Bogu. Ma jeste po ovom terenu baš. Moji? Vreme je super. A to? Negde oko 0 stepenije. Nema vetra. Zimu mora izvoditi. Tako da je Tako su moji? baš je stvarno idealno. Krećemo se. To je centar? Možda nekih 45 minuta smo na stazi. Krećemo se grebenom velikog Povlena. Zaista je Taj ne, živac se puku. sjajan prizor. Dana kao plas. Stazica uska po samom vrhu grebena. A i sa leve i sa Evo, desne baš strane. Ali ako prođeš lekarski za vozač, Sigurno. to da ti... Onda si što Da kažeš... se u lepkim vremenskim uslovima Ja sam u vodnom stanju. duša fantastičan pogled. Ali smo bile zajedno na gore. Na gore?
Evo naš Kusturica, vredan kao i uvek. Zimske čarolije. Uživanje. Hedonizam. Snežna kraljica. Jesam snežna kraljica. Bravo. Ljudi, kao što rekoh, prvi put sam na planinarenju u pravim zimskim uslovima. Ljubitelj sam planinarenja leti, iako se tada mnogo znoji, i mislio sam da zimsko planinarenje mi se neće toliko svidjeti, ali baš naprotiv. Zaista, ne znam da li je ova lepa staza, ova lepa snežna idila, ovaj lep dan, nije hladno uopšte. Zaista uživam i ja i svi mi, kao što se da vidjeti iz priloženih snimaka. Evo nas na nekoj livadi, na nekoj čistini. Izašli smo iz šume. Prešli smo do sada nekih 3 km, možda malo više. I vidimo da je ovdje magla ili niska oblačnost. Vidi se dakle svega na nekih 30 metara. Ne znam kakav je odavde pogled, kakav je krajolik. Sada nazirem da je ipak ispred nas opet jedan deo šuma u koju ćemo ući. Nastavljamo dakle ka srednjem Povlenu. Evo nas drugari, nakon sat i po vremena pešačenja i pređena 3 km, stigli smo na vrh srednji Povlen, je li tako? 1301 metar ako se ne varam. Što 300? 2500, nisam to vidio. Da, posle 3 dana će si dupli rokici. Da. Otišlo je visina me malo da. na drugo bazdare. Evo piše ti ovdje 1301. Jeste, 1301. I taj jedan, ali vredan. Baš tako. Je li bio neko ovdje u letnjim uslovima kada se vidi? Bio ja. Sigurno je prelep pogled, tako Kale? Tako je, bio sam i u zimskim uslovima, ali sve se vidjelo. Bilo je vetro, ali dugo je vetar lud. Svi smo dobili uponu sinusa. Lepo je. Najljepše je možda ovako zimi i na jesen. Kraj oktobra. Zimi. Kraj oktobra. A kad se vidi nešto? Ne, smete ništa. Lepo je ovako, lepo je ovako. 1, 2, 3. Apparevo Maria, 1, 2, 3. Apparevo. Evo ga potresi. Spustili smo se sa vrha srednji Povlen i sada idemo na najviši vrh, na mali Povlen. 10 do 1 je, tako reći, podne, ali evo, magla je sada sve gušća, smračilo se potpuno, iako je na trenutak, dok smo se penjali gore sada na srednji Povlen, probijalo se sunce. Međutim,
od lepšeg vremena ništa. Tako da vidjet ćemo kako će biti u nastavku staze. Jesi? No, ajde, neki Morat ću malo da pazim. Više se. Baš lep deo šume. Jelke. Evo vidimo da su grane pune snega. Sabile su se od njegove težine. Zaista je lep deo. Ovdje ima dosta tabli, putokaza. Srednji Povlen, 50 minuta. Čini mi se da smo brže stigli, za možda nekih pola sata sa Srednjeg Povlena. Vidimo ovdje vrh Đukića Vis, vrh Srednji Povlen, Nojeva luka, Ploče, Kneževo polje, izvor Cetinje. Tamo danas nećemo ići. Nastavljamo dalje. Evo još jednog mesta gdje ima mnogo tabli, putokaza, gdje je šta na koju stranu. Povlenske kugle, čuvene, ali danas nećemo do njih, do čuvenih poznatih povlenskih kugli. 2 sata 50 minuta je do Taorskih vrela, 5 sati 5 minuta otprilike također nećemo, a do vrha Mali Povlen, evo piše 55 minuta. Ljudi, evo vidite da je magla oko nas potpuno berilo. Sada više nema tako šta mnogo ni da se snima, da se vidi nešto novo zanimljivo. I zato ćemo da iskoristimo ovu priliku. Posljednji, ali ne i najmanje važni u ovoj turi. Naprotiv. Da pozdravimo našeg drugara koji danas nije sa nama. Nažalost, nije mogao da dođe. Našeg druga Pantu. Tako je. Panta šiklja nafta. Uživamo, zaista. Zaista. Bez veze, totalno. Totalno, bez veze, mislim. Pitamo se zašto smo došli. Da šipčimo po ovoj magli. Igrom slučaja nas troje zajedno. Ali nikako da se opet napravi poker ekipa. Uvijek neko fali. No dobro. Lepo je, uživamo zaista. Šalimo se, šetamo. Nama je lepo. Napredujemo ka vrhu Mali Povlen, do kojeg nam je ostalo još možda, ne možda, nego tačno, kako piše na ovom znaku, 500 metara. Ili 20 minuta peške. A vidimo po prvi puta i ovu tablu koja je u stvari planinarska obaveštena tačka sa brojevima za hitne slučajeve, gorske službe spašavanja u slučaju neke nevolje. Dakle vidimo levo se ide do Stojadinove česme, nekih 800 metara i 15 minuta. A mi idemo desno do vrha Mali Povlen. Kneževo polje na 1250 metara nadmorske visine. Imamo dakle ovdje i mapu. Ljudi, ponovo kiks. Kao i na Beljanici, ponovo sam morao da
se vraćam nazad. Ovoga puta do one crkvice. Zaboravio sam štapove. Otišli od crkvice nekih možda malo više od 100 metara. I tada sam se setio da nema štapova. I ajde opet. Ko nema u glavi, ima u nogama. Vraćaj se nazad. I naravno, opet mnogo brži tempo nego inače je potreban bio da bi sustigao moju grupu. Istina, i oni su usporili, čuli su sa začelja da sam morao da se vratim po štapove, ali dobro, eto, ponovo nepažnja sa moje strane i ponovo bespotrebno vraćanje i umaranje. A ovaj deo posle crkvice Svetog Stefana do Malog Povlena možda 20 minuta, ali eto, malo jači uspon kroz ovu šumicu. Evo nas nakon tačno 3 sata i 6,3 km. Ako ne laže aplikacija Spot Tracker, na najvišem vrhu planine Povlen, na Malom Povlenu. Molim te, probaj drugačije, jesu nema karantina. Uzmi, neću. Ne vidi se ništa dalje od 30-40 metara. Magla je na vrhu. Pa ja nisam probao. Ali nema veze, nama ne smeta. Ja možda samo smijete se kod da mi je lepo. Sa jednim okom gledamo levo, sa drugim desno. Malo ćemo razroki biti. Ajde Kale, dođi vama, reći ljudi, vidi, nisi... Spuštamo se sa Malog Povlena. Sada je malo zaista zgodniji silazak, strmo je, kliže se i treba vrlo oprezno i polako se spuštati. Mada koliko god da pazimo, bilo je nekoliko za sada padanja. Na sreću svi imamo mekanu pozadinu, tako da njome ublažavamo pad. Ako padnemo na zadnjicu nije strašno, zgodnije je pasti unaprijed ili na ruku. Ali na svu sreću, ovako strm silazak neće dugo trajati, tako da ćemo nekako izgurati ovo malo strmog silaska.